Kako? Kako zaraditi pare? Pa prva stvar koju moraš da shvatiš je da je to moguće. Znači, imamo Daniela u grupi, recimo, koji je došao do 7600 evra prometa za nekih 6 meseci. Znači, 7600 evra mesečno prometa za nekih 6 meseci. To nećeš biti ti. I kad kažem promet, to recimo 5000, odatle mu je bio profit. To nećeš biti ti, zašto to nije baš realistično. Nije baš realistično, to je vrlo retko da je neko toliko dobar da se koučuje, zašto moraš da imaš određene predispozicije da bih ja mogao da te koučujem u to da postigneš toliki uspeh. Ono što je realistično, recimo, je da ukoliko ti imaš platu od 1000 evra, da te ja kroz 6 meseci dovedem do tih 1000 evra tvojih koje već zarađuješ, ali u mom poslovnom modelu koji podrazumava da ćeš ti sedeti kući i raditi, i radit ćeš za strane klijente i imat ćeš jako puno vremena. Posle toga, recimo, opet kažem, realističan neki time frame je da za godinu do tri ti dođeš do nekih 3000 evra mesečno, znači za jednu do tri godine dođeš do 3000 evra mesečno i onda odatle možemo polako da te dižemo do nekih 10.000 evra mesečno. To su realistične cifre o kojima se radi u ovoj grupi, znači ovo nije grupa gde ćeš ti da dođeš i da ti neko obećava Forex scam, gde ćeš ti dati 200 evra i zaraditi 800 za 4 dana, ovo je grupa gde dolaziš i mukotrpno učiš, 3 puta nedeljno si na pozivima, slušaš o uspehu, o ispravnim mindsetima koji će te dovesti do uspeha, gledaš druge ljude koji uspevaju pored tebe i družiš se sa tim drugim ljudima koji uspevaju pored tebe, i ukoliko recimo imaš 0 evra mesečno, ovo je grupa za tebe. Ukoliko imaš 7000 evra mesečno, ovo je grupa za tebe. Zašto to kažem? Zašto neko ko ima 7000 evra mesečno može da pomisli, ja, ali ovo je grupa neka tamo, ne znam ni ja šta. Lično, ono, ja sam čovjek koji radi sa malo ozbiljnijim klijentima, ne radim sa, na domaćem sam tržištu isključivo da bi pomogao ljudima da zarade pare. Isključivo zbog toga. Sa stranim klijentima radim svoj posao i recimo jedan od mojih klijenata je Wes Watson, kod kog idem i na coaching, koji plaćam 12.500 evra svakih 6 meseci. Znači, to su ljudi sa kojima ja sarađujem. To je kalibar ljudi sa kojima ja sarađujem. Tako da, lekcije koje naučim od, recimo, Wes Watsona, koji je najveći personal development coach na planeti, on zarađuje 2,7 miliona dolara mesečno, lekcije koje naučim od njega, pošto imam pozive sa njim 2 puta nedeljno, lekcije koje naučim od njega mislim da su veoma praktične ljudima koji zarađuju i 7000 evra, ako me razumete, pošto on zarađuje 2,7 miliona evra mesečno. Tako da, sve o čemu pričam, ovo je vrlo, vrlo ozbiljna jedna grupa. Jedini problem moje grupe je što je besplatna. Zato što, to je problem zato što barrier of entry je veoma nizak i onda ljudi koji se, ja moram stalno da banujem ljude, zašto neko kad je bezobrazan ili kada se izražava kako meni ne odgovara, ja moram momentalno da banujem te ljude, ali kako se zove, ja ovo shvatam veoma ozbiljno i dokaz za to je recimo 100 i nešto ljudi koji ono, žive zbog stvari koje su naučili u ovoj grupi. Za početnike primarni kurs koji ja nudim, jeste taj kurs short form content montaže, zašto sam ja krenuo iz toga i jedna od mojih glavnih ponuda jeste content produkcija za moje strane klijente. Tako da ja, kada ti nemaš pojma ništa ni o čemu, možeš da naučiš ovde nešto, a kada si ozbiljan igrač i kada se recimo baviš digitalnim advertisingom, ja sarađujem, recimo imam 3 klijenta, jedan je kompanija koja je teška recimo 350 miliona dolara, jedan klijent mi pravi milion dolara mesečno preko svog Shopify e-commerce stora i jedan mi klijent pravi recimo 4,5-5 miliona godišnje od svog Shopify e-commerce stora. Znači, to je kalibar ljudi sa kojima sarađujem, tako da i tekako može svašta da se nauči u svemu ovome i to su lekcije recimo koje delimo o digitalnom advertisingu, o sistemima, o ono, procedurama, o tome kako setupovati svoj biznis tako da im lako dobiješ konverzije, kako raditi Facebook advertising, TikTok advertising, razne neke stvari. Ali za većinu ljudi ja moram prvo da vas obučim kako da svoje prve pare zaradite online, što je recimo taj short form content ili generalno ponuda svojih usluga online stranim klijentima. To je primarno.
primarno, a ukoliko ne znaš engleski domaćim klijentima i onda naučiš engleski i onda se pređe na strane klijente. Znači, opet, glavna fora je da ti moji pozivi koje držim tri puta nedeljno, koji traju 1 do 3 sata, oni su besplatni. Znači, oni su besplatni. Ukoliko hoćeš da učiš, ja savete neću davati u DM-ovima, zato što je to veoma neozbiljno. Znači, pozivi su nešto gde ja suštinski najviše mogu da pomognem ljudima uopšte, zato što su pozivi ti koji, gde ti sa mnom direktno mene pitaš pitanje koje te interesuje i ja ti direktno objasnim za tebe to. Tako da, fora je da shvatite da naći klijente online nije teško i uz pravi biznis model moguće je da i vi dođete do, recimo, mnogo je lako doći, recimo, do nekih 2000 evra mesečno. To je stvarno lako. Do 2000 evra mesečno je lako, ali nije lako kako ljudi zamišljaju da ne moraju da rade, nego ćeš ti morati, recimo, u mojoj glavi je lako da, recimo, ti 6 meseci radiš i dođeš do 2000 evra mesečno. To je u mojoj glavi lako. Zašto je meni trebalo da dođem, da pređem tih jebenih 10.000 evra mesečno, mi je trebalo, brate mili, ono, 8 godina. A vas mogu da dovedem mnogo brže dotle, zašto vam prenesem samo sva znanja koja sam ja stekao. Znači, suština je da je sve ovo moguće, uz ono tvoje apliciranje. U grupu nemoj da ulaziš ukoliko ćeš da mi pišeš brate i ostala sranja. Znači, ovo je veoma ozbiljno, ovo shvatam. Ako neko se ponaša bezobrazno u grupi na bilo koji način, ukoliko se ne izražava pristojno i normalno, jednostavno ono, bit će momentalno izbačen, zašto ovdje imamo preko 100 ljudi kojima ova grupa znači jako puno, jer žive od toga. Tako da neću se zajebavati sa tim glupostima i nemoj da ulaziš u grupu ukoliko ti je ovo sve zajebancija, ukoliko ne shvataš ovo ozbiljno. Samo ako shvataš ovo ozbiljno, ima uopšte smisla da se zalazi u ovo. Tako da, to je to kako zaraditi pare, tako što uzmeš i naučiš biznis modele koji će ti omogućiti da zaradiš pare, tako što nalaziš mentore kao što sam ja. Ja sam na vašu sreću besplatan, zato što prosto hoću da moj domet bude što veći i da moj doprinos svetu bude što veći, a pare meni ne trebaju vaše, zato što mi puca kurac, jer imam svoje klijente i zabalo me za vaše pare. Jebe mi se, potpuno mi se jebe za vaše pare. Jer tvojih 1000 evra, ukoliko mi daš, zabole me ceo, zato što jednostavno nije dovoljno bitno tvojih 1000 evra da bi meni promenilo život, jer već imam svoje klijente i jednostavno me ne zanima. Tako da, to vam je to. Kažem, kriterijumi su strogi, ukoliko je neko bezobrazan momentalno leti sa poziva iz grupe, i to je to. Ali sam raspoložen svima da pomognem kako god znam i umem, a uspeo sam to da uradim za preko 100 ljudi do sada, u poslednjih ne znam koliko meseci, i kao što sam rekao, ono, imamo Daniela koji je 7600 za 6 meseci dostigao, mislim, what the fuck. Imamo Andriju koja je od 0 do 4000 došao za nekoliko meseci. Imamo Spasena koji je sa 16 godina došao na 1400 evra mesečno, nakon što mu je se desila velika životna tragedija. Imamo razne testimonijale ljudi koji su stvarno ono postigli svašta zbog ove grupe, i zato je jako bitno da se taj kvalitet zadrži. Tako da, zadovoljstvo mi je bilo da se upoznamo. Eto, ako si ozbiljan da učiš, to ti je to.